Manifestacija Sportsko sabranje Svete Srbije je sportskog, porodičnog, duhovnog, druželjubivog, kulturnog, zabavnog, obrazovnog i patriotskog karaktera. Kao i takva pokazala je svoju istrajnost i doslednost. Zbog svog razvoja i postignutih rezultata, kao i dokazanog pozitivnog uticaja na društvo, dobila je status manifestacije od posebnog značaja za našu prestonicu, grad Beograd. Šta nas tim povodom očekuje sutra već na Adi Ciganliji 15. juna, reći će nam naš gost Andrija Jorgić, glavni odgovorni urednik borbe, a sada i nekako važan u organizaciji ove manifestacije i konkretnom sudelovanju baš kada je sutrašnji dan u pitanju. Upravo tako. Dobar dan. Dobar dan, naravno vama i vašim gledalcima i uvek mi je zadovoljstvo da gostam kod vas. Uvek lepe teme. Lepe teme. I to je ono čime se Tanjug najviše i bavi, lepim temama, pravim temama, temama koje život znače. Mi pričamo o borbi, ali pričamo svakako i o sutrašnjoj manifestaciji, gde će glavna tema i glavna priča da bude između ostalih sportova, gde će biti i fudbal, i košarka, i rukomet, i odbojka, bit će čak i planinarenje, bit će jedan improvizovani zid, gde će deca moći da se oprobaju u toj veštini, ali onaj glavni sport koji će sutra biti, to je šah. E, povodom toga sam ja i ovde, i naravno ja sam između ostalog, ovo što smo nabrojali, predsednik Šahovskog saveza Beograda. I tu ste da promovišete i da zapravo sada stvarate neke nove, zapravo prepoznajete talente, a stvarate neke nove šahiste. Pa to je ono što uvek pričam. Ja volim i Alisa Marić je bila gostova, ali smo zajedno ovde i uvek je lepa priča. Biće ona sutra sa nama tamo da zajedno to otvorimo, da damo i jedan značaj tome. Kako ste osmislili sutrašnju manifestaciju? Pa sutra se okupljamo. Sutra od 9 do 11 će biti liturgija. Znači služit će Ilarion, znači vladika Ilarion, dolazi tom prilikom. Biće lepo, a od pola 12 ide svečano otvaranje i kreću te manifestacije, kažem, sportska takmičenja i u jednom momentu bit će tamo između 1 i 4, znači oko 4 sata će biti ta dodela medalja i oni koji su najbolji među nama, bit će služen vojnički pasulj. Tako da je to za decu, bit će mnogo zanimljivo, deca će da provedu u prirodi i deca će da provedu nego na Adi Ciganliji. I sa druge strane, bit će sa svojim porodicama, bit će sa svojim roditeljima. To je jedna porodična priča. Iz porodice idu i one dobre i loše stvari. Sutra ćemo pokazati one najbolje stvari koje su među nama, da malo probudimo tu svest kod dece, da još jednom apelujemo da vratimo šah u škole, ne da bi se sutra svi bavili šahom, nego igrajući šah, razvijajući svoju motoriku, vijuge, sve ono da je šah pokazao velike rezultate, da nam deca pre svega izrastaju u dobre, plemenite i pametne ljude. U kom trenutku, Andrija, će se pritisnuti zapravo sat, taj šahovski sat i kada će početi... Tačno u podne. Tačno u podne, tako počinje nadmetanje. Tad počinje u takmičenja. Koliko grupa? Pa evo, imamo tri uzrasta, znači 9 godina do 12 godina i stariji, znači to je ono, da kažem, do 16 godina. 260 dece se prijavilo da igraju šah. Mislim, to je stvarno jedan fenomenalan rezultat, ali ono što sam i rekao na početku i potrefilo se kad smo ušli u ovu manifestaciju, u ovu priču, prvi put će biti šah, a 11. je po redu, dan je Šahovskog saveza Beograda. Tako da ćemo mi na taj način, igrajući šah, kroz naše najmlađe, u stvari poslati jasne i lepe poruke i jednostavno se vratimo. Ono što uvek volim da kažem, Beograd zaslužuje i mora da bude ne bilo koja lokomotiva, nego soko srpskog šaha. I ja iskreno da vam kažem, kao veliki borac, kao borben čovek koji je iz kuće borba, drugo nemojte da očekujete od mene, nego jednostavno da istrajem u tome i da budemo najbolji u svemu. Osim tog pasulja, koji će biti sigurno dobar, dobra atmosfera, bit će sutra i dobro vreme, što je takođe važno. Svi učesnici dobijaju poklončiće i znakove pažnje, a najbolji, kada govorimo o takmičenju, dobijaju pehar. Dobijaju pehare, dobijaju medalje. A svi učesnici koji budu na manifestaciji, mi očekujemo preko 1000 dece ukupno da će biti. Doduše, taj broj je teško i pretpostaviti, jer će sutra, da kažem, tokom čitavog dana, dok ne počnu takmičenja, deca će se prijavljivati i pojavljivati, bit će mnogi koji šetaju, bit će mnogi zainteresovani koji dođu na Adu da vide šta se to dešava tamo. To će tamo da bude kao u košnici, a to nam je i cilj. Što više da propagiramo pravih stvari, a verujte mi, bit će tamo naravno i muzičkih numera, dolaze dosta i pevača i glumaca i svih oni koji žele svojim prisustvom da uveličaju taj skup. Ja jedva čekam da to počne, radujem se tome i... A svako će poneti jednu vrstu uspomene sa konkretno šahovskog turnira, to je majica. Naravno, to je najmanje što možemo da učinimo. Evo ja pre nego što sam pošao, kod mene je došla kompletna ekipa šahovskog kluba Gambit iz Banja Luki, oni su naši gosti, obezbedili smo im ovde smešta i sve, bit će sutra naši gosti da uveličaju taj skup.
dolaze nam prijatelji iz Foče, dolaze nam prijatelji iz Bijeljine, naravno Novog Sada, Pančeva, znači iz čitave Srbije, dolaze nam sa Kosova i Metohije. Znači, hoću da kažem da jednom pošaljemo poruku, smo svi zajedno, da niko od naših, gde god živeo Srba, nije sam, da ima ko misli, i mislim da je ovo jedna sabornost koja, tako ajde smo kažem, i otvorili, tako to tako smo i rekli. Tako je, da nastavimo. Početku, da nastavimo. Ja želim da vam poklonim. Nije. Uvek, kad dođem, naravno. Ovo je naravno naš bedž koji sutra nosimo. To je za obeležavanje prvih 67 godina Šahovskog saveza Beograda. A ovo je, mislim da je prošli put bio top, jer je top emisija. Ovaj put neka bude lovac. Bravo. Na jednom dijagonalom odigramo pravo u centar i da dođemo na mesto gde nam pripada, odnosno gde vama pripada. Tačno mi je taj životni period. Ja mislim da svaka figura ima svoju namenu. Tako je, i dobijete u pravom trenutku. I ja vam želim da dođete na mesto koje vam pripada. Veliko vam hvala, ali pre toga stižemo mi sutra do Adi Ciganlije. To je mesto susreta. To bi bilo lepo i da se družimo, i ono što sam i rekao na početku, pošljemo lepe poruke, da se prebrojimo i da ostavimo prostora, da ostavimo prostora da do godine da nas bude više. Svako dobro, hvala vam veliko što ste bili deo emisije Mi danas, baš ovog petka koji je i nama pomalo slavljenički, ali naravno u radnoj atmosferi. Kako drugačije, televizija Tanjug danas zapravo već ulazi u četvrtu godinu rada i postojanja.